dan i dobrodošli u moju malu kuhinju. Danas ja za ručak ću da pripremim jednu lijepu musaku. Bar ja i moja porodica je obožavamo, a za vas ne znam. Iako volite, iako ne volite, vi pogledajte, pa ako vam se učini lijepo, vi pravite. Šta da kažem, znači ja musaku spremam po starinskom načinu od baka i od majki, tako da vi možete da je spremate i sa pavlakom i sa ovim i sa onim, ali kod mene se to radi na starinski način. Isključivi preliv su mlijeko i jaje. To je moja majka radila i moja baka, naravno, majkina majka, koja je bila jedna divna, plemenita žena, koju je danas rijetko, mislim da tako više nešto i ne postoji. Sad vi znate da se ja moram pomoći rukom, tako da nema šta tu da vam bude čudno. Ja se snalazim onako kako najbolje znam. Dok se nama masnoća grije za dinstanje luka, znači prvo ćemo dinstati luk. Ja imam zaista onaj, kako ga zovu, čoper, ali ja nekako najviše volim kad mi se malo osjeti taj ukus luka, ne znam, prvo učim i dijete svoje da se navikava, nekako mi u ovim sjeckima, u ovim čoperima, to sve nešto bude kao kaša se skaši i onda meni to izgubi sav ukus i sve ono što je vrijedno, ono ga ukaši, brate dragi, i onda nekako mi bude baš bez veze. Trudim se da što tanje isječem ovaj moj luk. Sad ćemo mi ubaciti luk da nam se dinsta i morat ćemo, boga mi, odmah poklopiti jer je meni mala kuhinja i odmah mi na pločice ode. Ove danas masnoće, ne zna se koje više prska ulje i sve živo. Sad kad smo malo razmekšali ovaj luk, mi ćemo staviti, kod mene je ovo, znači juneće meso, nešto mi je malo nekako kao sitnije, kao ne znam šta se to dešava, ali kupljeno je u najboljoj mesari što se pljevalja tiče, tako da mislim da će to biti dobro. Nego eto, ja kad pod rukom tako vidim, to mi onda malo bude nekad čudno. Gdje sam stavila činiju s kašikom, moram to da vidim. Sad ćemo mi to da stavimo na ringlu, da se ono isprži, jer ja niđe ne stavljam meso ako nije proprženo. Ni u sarmu, ni u musaku, ni u papriku, kao što sam rekla. Nađem poklopac. Kad se meso proprži, idemo dalje. Mi sad u ovo naše dodajemo začine. Ja sam rekla 100 puta da mi volimo malo više bibera kad ima u jelu u koje treba staviti biber. Tako, otprilike ja znam koliko je to i onda
E sad, za sve one koji kažu da treba da pripremim na vrijeme sve što mi treba, ja zaista bih, ali prosto je nekad nemoguće pripremiti jer nema mjesta, nekad imam i malo sudova vamo i tamo i onda prosto ne možete da pripremite to kako bi trebalo. Znači, stavit ćemo malo vegete. Stavili smo, znači, biber, vegetu. Stavit ćemo jednu kašičicu aleve paprike. I ona zna da bude ukus većini jela. E sad, šta mi treba je so. Samo moment. Sad ćemo staviti i jednu kašičicu soli. Ne može kad je usko, malo i džaba. E sad, znači, ide ovdje isto jedna dobra kašičica soli. Sad ćemo mi to sve da izmiješamo jer je meso skoro pa isprženo. Sad kad nam se prodinstalo meso, ja ću uzeti sad da oljuštim krompire da budu spremni za musakicu. Krompir, čini mi se, rekoše mi žuta agrija. Uzela sam neki što znam da nije prskan. E sad kad smo oljuštili krompir, mi smo ga oprali i sad sjeckamo za našu musakicu krompirić. Neki malo deblji, neki malo tanji, ali da bude potpuno tanko ja ne volim, jer onda se musaka dok se peče, prepeče se ovo tanko što je i posle ne možemo da jedemo kad je evo ljudi, znači sipali smo krompir u dnu tepsije i sad ćemo nasuti i ovo meso pa ćemo ga rasporediti. I odmah da naglasim da ja moram da se pomognem, opet ponavljam, sa rukom, ali ja sam stavila rukavice da ne bi bilo ej kako radi, ne daj Bože, ne bi ja to, a u stvari svi mi se pomažemo rukama. I ovi koji vide i ovi koji ne vide, nego malo volimo tako da glumimo, da se malo više, eto, pohvalimo nečime. Ja se ne hvalim, radim kako znam i umijem i želim da kažem svima onima koji bi nešto radili da se ne ustručavaju, nego da rade kako misle da im je najbolje. Sad ćemo mi odozgo da preklopimo sa ostatkom krompirića, pa ćemo to lijepo da izravnimo. Ej, vas da sudova. Jedan krompir nisam isjekla i to se dešava nekada.
Nekada davno bila jedna Vera i bila malo bleskasta. I ona je tako radila. Zaboravi nekad da isječe krompir. Možete misliti koja greška. Možete misliti samo koja je to greška da Vera ne isječe jedan krompir. U vangli ostao, a ovdje vala ima i dosta. Tako da, evo ljudi, vidite da imam rukavice, da ne bi neko nešto bez veze pričao, a da ja ne bi izazivala sama sebi probleme, bolje da ćutim, da radim kako ja mislim da treba, pa neka drugi vide kako oni, a gdje mi se ti sa strane zavuče tako ružno. Čekaj da te ja sad, eto, dragi moji, sad ćemo mi ovo da nosimo u rernu, da pečemo na 250 oko 35 minuta. I onda ćemo da prelijemo i to je to. Bio pro. Znači mi se ova rukavica. Sad ćemo čekamo. Sad ću ja ovdje da pripremim 5 jaja. Šta mi je danas? Bože sačuvaj. Bože sačuvaj. 1. novembra ostavih je ja. Majko, da li je jadna patila? Majko, da li je jadna patila? Čekao sam ja njezin rodni dan. Sve ovo cigare rade pa vičemo. Majko, zašto me nije čekala? Mora ruke da se peru svaki put po 100 put. Sad šta će da se desi? Ja uzimam moju žicu ili ti mlatim udaru, da oprostite. I sad moram ova jaja da izlupam dobro. Nije ni jaja lako lupati. A kada Verka muti jaja, pomuti pamet svima. Ovo sam kupila kod Kineza u Prijepolju. Ljudi, ovu mlatim udaru, ali ona je meni na sebi imala otvarač za pivo. I to mi je otpalo, da li od moje ruke, da li od čega, ja nemam pojma. Uglavnom je otpalo. Možda se sad i ja tresem sva, pa i kamera i glava i kapa i sve živo, ali ajde šta ćemo sad, to je tako. Treba nam i mleka da teče ko reka. Čekajte, sad moramo otvoriti ovo. Nije to jednostavno za mene smotanu. Nasućemo bogavi mlijeka da ona bude sočna, naša musakica. Sad ćemo to i malo da promuljamo nekom kašikom. Sad ću ja da prelijem nekako ovu moju musaku. Znači moram ipak u desnu ruku. Evo vidite, znači ja to polako prelijem. Kako znam i umijem. Kome se ovaj način ne sviđa, ne mora da ga radi. Sad ću opet ovo da vratim u rernu
na pečenje nekih 5 minuta. Moja navika je bilo šta da pečem i šta da radim, ja pustim kad je sve znači spremno gotovo, ja pustim još nekih 5 minuta kad isključim, pustim da rerna znači to malo tišti. I vidjet ćete posle kakva je moja musaka. Eto, toliko za sad. Evo sad vi pogledajte kakva je ova, znači to je tako ja pravim, ako vam se sviđa dobro pogledajte, pa pravite i vi, znači ne zamjerite zbog malo nereda kod mene, ali ja kad, rekla mi je komšinica jedanput, niko ne zna zaroviti ko ti, a ni raspremiti ko ti. Znači sve će to preko mojih ruku preći da se očisti i opere. Znači, evo, to je ta, znači, musaka. Ako vam se sviđa ovaj video, zapratite, lajkujte i čujemo se u nekom narednom videu. Pozdrav!